Pitanje za vas, pita gledalac, da li pijete vino i šta mislite o njemu? Ja ne pijem alkoholno vino, pijem sok od grožđa ponekad, vrlo retko, pijem ga kad je Pasha, kad je praznik, vezan za raspeće Isusa Hrista, onda popijem gutlje sok od grožđa. U stare vremena se vino pravilo tako što se cedilo grožđe u pehar i pilo, a nije se pustilo da se pokvari, tako da ja ne pijem alkoholno vino i ne preporučujem ga zato što nije zdravo ni u najmanjim količinama. Studije pokazuju samo dva alkoholna pića sedmično vidljivo smanjuju zdravstvene sposobnosti čoveka, na primjer kada pretiče, kada ulazi u krivinu. Znači, vidljivo su smanjene njegove sposobnosti da donese dobru odluku u odnosu na onoga koji nikad ne pije alkohol. Tako da alkohol ne preporučujem ni u najmanjim količinama. Studije jasno pokazuju da alkohol u najmanjim količinama štetan.